li treba nam mačara? Treba nam nateža. Velika. Martine, Martine, pogaj ovu kišu. Neka. Pogaj kišu. Pogaj se. Nikam se. Nemojmo ovakve pice. Teško. Teško, nemoj to. Neka, sputaj dole, sad moramo napraviti put. Začekaj. Miran, budi. Napravio. Hajde, donesi! Evo Matej. Napravio, dete. Evo Matej. Daj, slušaj. Evo Matej. Napravi meni sad. Napravi meni. Evo i dutat ću sad.